Gospodine Radičeviću, evo nas u levoj tunelskoj cevi, tako je vi zovete stručno. Sve je počelo ovde da se radi krajem prošle godine, negde početkom januara ove godine, to ste nam juče rekli, je krenulo da se kopa ovaj tunel. Pa ću vas zamoliti za osnovne karakteristike. Osnovne karakteristike su da tunel ima dve tunelske cevi, znači kao svaki autoput koji ima dve trake, a mi se nalazimo u levoj tunelskoj cevi, koja kad bude završena biti dugačka 464 metra, zajedno sa ovim izlaznim delovima koji se zovu cut and cover ili rad u otvorenom, i 10 tunelske cevi koja će biti u konačnoj dužine 477 metra. Leva tunelska cev, gde se trenutno nalazimo, znači tunel je probijen, prva faza za juče, ima još nekih 80-ak metara opora, koji treba da se iskopa, osigura, i u nekih 80-ak metara urađena i završena ova cev. Kad je krenulo, s one strane se krenulo kasnije, na kom su se metru sreli? Sa one strane praktično sreli su na 20. metru, jer je bilo tako tehnološki planirano da se tunel radi sa jedne strane, znači sa izlaza. Mi se trenutno nalazimo na izlazu iz tunela, ako gledamo po stacionaži. Ovde se radi, da tako kažem, u više različitih faza. Jedno je bilo kopanje, drugo je sve ovo što se radi, ja tačne stručne nazive ne znam, ali tu ste vi da mi objasnite. Iskop prve faze, koji se zove, ili iskop kalote, sa osiguranjem, znači vrši se iskopavanje, osigurava se iskop, znači taj deo iskopa se osigurava elementima primarne podgrade koje su ankeri stenski, armaturna mreža, remenate čelične i prskani beton. Znači koji je u zavisnosti od materijala u kome se nalazimo, se kreće u debljini od 5 do 25 cm. Nakon toga se, znači kad se završi taj deo, čeka se stabilizacija i smirivanje tih brdskih pritisaka, i nakon toga se radi hidroizolacija, radi završna obrada tunela, koje ovo će biti u konačnom, naravno bit će još dodatne obrade površinskom zavisnosti betona. Radit će se, znači, elektroinstalacije, Vi ste mi juče rekli da će ovo biti moderan evropski tunel. Po svim evropskim standardima, znači sa ventilacijom, sa osvetljenjem, sa SOS telefonima, sa telekomunikacijenim sistemima, daljinskim upravljanjem i tako. Mi ćemo proći ovu stranu pa ćemo se vratiti desno. Da, imamo mi poprični tunel, znači koji iz bezbednostnih razloga za slučaj zastoja, požara, bilo čega, postoji negde na sredini, postoji poprični tunel koji povezuje ova dva, koji služi u principu za evakuaciju slučaja. To želim da vas pitam, radi se pod zemljom, opasnost je uvek prisutna, nije bilo, daleko bilo nikakvih... Nikakvih pogleda. To je jedan od, da kažem, najboljih rezultata na izgradnju ovog tunela, da nije bilo nikakvih čak i pogleda. Jer ovdje tunel je jako opasni za rad i zna da bude žrtava. Koliko sam vas razumeo, radilo se i danju i noću? 24 sata, 7 dana u nedelju, 24 sata. Znači, tunel kad krene da se radi, dok se ne završi, nema takve da radi. Koliko je radnika radilo? U principu, u proseku je radio 40 radnika. Mi Piroćanci znamo brdo Sarlak, ali nismo znali kako je unutra, od kakvog je materijala. Vi ste ušli u brdo? Mi smo ušli u brdo, znači prvih nekih 185 metara je bio krešačka stena, iza toga je bio fliš. To je, onako da kažem, prilično loš materijal, kombi ima i izrobljenih stenskih masa, ima i zemlje, šljunčka, peska. I to je deo kroz koji se jako, dosta sporije napreduje nego kroz cijelo. Kada će desna strana biti gotova? Pa računamo negdje do početka septembra. Probijena i kompletno građevinski do kraja godine da bude završeno obrtište. Što se vas tiče, do kraja godine će ovde sve biti u redu? Sem, znači, završnih radova, kao što su instalacije, osvetljenja, to ide negde tamo. Asfalt? Rado, asfalt. Asfalt zavisi od? Asfalt zavisi od napredovanja radova na autoputu. Znači, asfalt se radi u kontinuitetu, kad dođe asfalt do tunela, prođe do tunela i nastavlja. Radove izvodila? Grčka firma Aktor.
Kakva se radnja bila? Bilo neki problema? Kao i na svakom poslu. Nekad da, nekad ne, ali u principu rešavali smo. Su ovde radili isključivo Grci ili bilo naših radnika? Bilo je, bilo i naših ljudi, ima ih i sad. Pomešano. Većinom grčki, ali bilo je naših. 6. avgust za ove poslove bio veoma važan datum, je li tako? Da, tog dana je izvršen probir elektronarske cijevi. To je, da kažem, najkritičniji, ali i najsvečaniji trenutak u ovom poslu. Čujem da je bila proslava. Reci mi, kad očekujete ova druga strana da bude gotova po nekoj dinamici? Da se probije, da se spoje? Do 15. septembra.